Ovo je zadružni dom, valjda. Sve propalo. Sve propalo. Sto za stavni tenis. Staje ovde neka, a sala. Sećam se toga. Sala. Sala u zadružnom domu. To je to. Ovo su koševi. Nekad bili ovaj teren. Kakva kontrast, pogledajte. Ova limuzina. Nek je živ i zdrav čovjek. A ovo šta je? Sve razbijeno. Sve razbijeno. Tu se nešto čuvalo. Mantil ostao. Radno vreme. Jeste, to je prodavnica bila. Katanac. Evo moj život. Porakli se. Živio neko tamo. A ovde? To su kao magacini, šta je bilo, ne znam. Ili se čuvali, da, evo kukuruz. E,